odnos sa publikom u nekom gradu se gradi više godina i više nastupa i po prvi put smo u Pirotu bili i stvarno fantastična podrška i raspoložena publika i puno nam je srce što smo došli ovdje. Vaše pesme su socijalne ili ljubavne? Imate mnogo pesama i sada kad govorimo o onim socijalno angažovanim, da li to znači da vas inspiriše trenutna društveno-politička situacija? Pa, društveno-politička, da. Inspiriše nam sve što nam se dešava u kraju, nama, našim prijateljima, familiji. Znači, ne možeš da ostaneš slep na neke stvari koje se dešavaju i da li je to, da li je, kad stvaramo pesmu, da li će biti neka ljubavna tematika ili neka priča iz društva, to samo zavisi od trenutka u kom stvaramo, šta je najdominantnije, šta najviše okupira misli, to je to. U tom smislu izgledali ste večeras premijerno i pesmu Teško je, pa da li je teško i kakva nam je perspektiva? Ne, to je naš osvrt na ono što se mora nije teško, naprotiv, što se mora baš je teško i nikad teže. I pesma obrađuje neke priče u kojima se nalaze obično mladi ljudi ovde i kroz što smo mi prolazili i naše društvo. Ne znam, vidjet ćemo kako će se ljudima svideti, uglavnom drago nam je i publika super prihvata i to je najbitnije. Jedna od najpopularnijih pesma je pesma Lutka, neću vas pitati za značenje, to je na onima koji slušaju da shvate, ali da li ste tada mislili kada ste stvarali da će to biti jedna od najpopularnijih pesama i za prvi ples na venčanjima? Ne, nikad ne znaš životni put kako će pesma uspeti, da li će uspeti i kako će ljudi prihvatiti. Mi smo znali, naravno kad čuješ pesmu osjetiš da ima neki potencijal, ali dalje od toga ne možeš da pretpostaviš nikad. Imamo gomilu pesama koje su se nama lično dopale iz benda, ali nisu toliko zapaženo prošle i dešavale se da neke pesme za koje smo mislili da neće toliko uspeti, uspeju. Tako da nema pravila, za Lutku smo konkretno znali da pesma ima potencijala, ali da će biti pesma brojana na venčanjima, da će ljudi nazvati na neke svadbe, milion i jednu svadbu, dođite, ne pitamo koliko košta, ali nažalost ne radimo to, na njihovu žalost. Tako da, drago nam je zbog toga. Još samo da pitam kakvi su planovi? Planovi, promocija, pored ovog singla što smo izdali Teško je, izdali smo i Živ na Balkanu i Ljubav umire, promocija, koncert na tih pesama, putovanja, koncerti, to je uglavnom to, možda u narodnom periodu sednemo pa radimo neke nove pesme, vidjet ćemo, to je onako najopštije.